I kad si imala prvog dečka ti? Kako misliš? Pa ne znam sad kako to mislim, ali tipa... Da li je to škola neka? Pa ja nikad nisam imala dečka, ja sam uvek imala muže. Muža, kad si imala... Da. Kad si imala prvog muža, tog dečeg, školskog muža? Si po školskom? Ne. Ako ćemo kao dečka, onda to još u školici. Pa to neki... Pa ne, sećam se skandala tog. Išla sam u zabavište i moja mama je dobila poziv da je napravljen skandal zato što je Petar ukrao bakin prsten. Dobro. I Petar sam se ja dopadala i Petar se dopadao meni i ja sam rekla da mi ne možemo tako kao ostali, nego da bismo mi bili momak i devojka, on mora mene da veri. Onda on mučenik. Onda on, mislim, to se ništa nije promenilo ni do dana današnjeg. Upalilo je prvi put. I šta je Petar mučeni radi? Mučeni Petar je otišao kući i verovatno otvorio sef ili šta god neko to mesto našao gde je bio nakit i uzeo porodično... Ono nasledđe, prsten. Nasledđe, što je baka dala njegovoj mami i tako. I oni su videli da je prsten, a to naravno prsten je bio kod mene. I morala sam da vratim. Ništa, tako su. Ja, to bio i kraj veze. Od mog starta to su nesrećne ljubavi. Nesrećne ljubavi. Da li znaš kako je Petar danas? Pa verovatno ima mnogo više sreće nego sa mnom. Da, dobro, znači još je to krenulo zabavište.